mogu ti dušo pokloniti ovaj ples. I zbog toga znaj da žalim više nego ti. Ipak na tvom lepom licu još vladat će smeh. Isplovit će svi tvoji dosanjani sni. I više nisam umoran i život nije sumoran. Kad ljubav život odredi, u susret idem pobedi sa tebe. I više nisam umoran i život nije sumoran. Kad ljubav život odredi, anđele moj, hvala ti. Povodom promocije muzičkog CD-a Drugačiji akcije Veliko srce, Kraljevski park Karađorđević priredio je prijem gde su dodeljene zlatne statue, povelje i medaljoni svima koji su stali uz ovu akciju namenjenu organizaciji iz kruga, a koja štiti prava osoba sa invaliditetom. Više od 60 akreditovanih medijskih predstavnika i više od 300 zvanica osjećali su se to veče ne kao deo Velikog srca, već kao da su bili Veliko srce. Ipak na tvom lepom licu još vladat će smeh. I isplovit će svi tvoji dosanjani sni. I više nisam umoran i život nije sumoran. Kad ljubav život odredi, u susret idem pobedi sa tebe. I više nisam umoran i život nije sumoran. Kad ljubav život odredi, anđele moj, hvala ti. Vaše ekscelencije, vaše presveženstvo, dame i gospodo, dragi prijatelji, predstavnici medija. Velika mi je čast i zadovoljstvo što smo se okupili danas na dvoru da podržimo ovu izuzetno humanu akciju. Nažalost, moja supruga, princesa Katarina, danas nije sa nama, ali vam prenosim njene najiskresnije čestitke za učešće na ovom humanom povodu patu. Kao što smo se i letos rado odazvali da budemo domaćni promocije spota povodom akcije Veliko srce, tako i danas izražavam svoje divljenje i podršku svima vama koji ste omogućili da ova akcija postigne veliki uspeh. Želio bih posebno da se zahvalim gospodinu Ivanu Plašiću koji je pokrenuo ovu akciju. Danas ćemo se hvaliti onima koji su svojim entuzijazmom i predaznošću doprinijeli da se pažnja društva više usmeri kao osobama sa invaliditetom i žrtvama porodičnog nasilja. Nadam se da će ovakvi projekti pomoći i odlučiti da prikupimo neophodna sredstva za podršku osoba sa invaliditetom i žrtvama porodičnog nasilja i da povećamo njihovu uključenost i sve segmente društva. Želim vam sve najbolje. Hvala. To je dobro. Već ne naučujem. Akcija Veliko srce se nastavlja u kakvom duhu? Pa jeste, ovog puta akcija Veliko srce je kao jedan muzički projekat u kome su učestvovale mnoge poznate ličnosti, pevači, glumci, umetnici. Ovog puta je bio spot, a sada drugačiji, potpuno drugačiji, da dokažemo da ljudi mogu da budu potpuno stvarno drugačiji.
Večera su i dobili zaslužene nagrade ljudi koji učestvuju u ovakvoj akciji. Ko su to bili? Pa šef misije OEBS-a Hans-Ola Urstad, gospodin Clark, predstavnik Ujedinjenih nacija, vlada Srbije, znači mnoge ugledne ličnosti iz javnog, kulturnog i političkog života. I večeras u šali je princ rekao: gospodine Plavšiću, vi ste okupili celu Evropu i ona je tu ispred vas. Šta je sve učinila akcija Veliko srce do danas? Pa mnogo toga, pre svega edukaciju, a uskoro i centar, da ćemo upravo žrtve osobe s invaliditetom uspeti da sklonimo od nasilja. Da li se poznate ličnosti rado odazivaju ovakve akcije? Naravno, pa to je dokaz večeras da ovoliki broj medija, ljudi koji stoje iza mene, dokazuju da čovjek živi, može da vredi onoliko koliko ima prijatelja, a ovo su sve večeras moji prijatelji. Snimili ste i pesme povodom ove akcije. Da li to znači da pesma zapravo vuče ljude da učestvuju u ovakvim stvarima i da one najbolje pronosi dobar glas? Upravo to, da nije pesme ne bi bilo živih ljudi, ne bi bilo života, ne bi bilo veselih ljudi, raspoloženih. I ta pesma je meni dala snagu da zapravo i hodam. Smatram da bi svako od nas trebao da uloži bilo kakav deo sebe u ovakve neke akcije, bar što se tiče nekog mog, iz nekog mog ugla. Ja ću se stvarno truditi da prisustvujem svakoj humanitarnoj akciji koliko bude mogu. Kad je mene Ivan prvi put pozvao i rekao mi o čemu se radi, ja sam se malo začudio, znam da je hrabar čovjek, ali odakle mu hrabrost se da peva? Međutim, kad sam čuo, onda mi se stvarno učinilo da mu je ideja sjajna. Da čovjek otpeva 4 pesme i da to zvuči fenomenalno, alterne novo lice na estradi Iva Plavšić. Naravno, šalim se, ali u principu je on genijalac i takve genijalce apsolutno treba podržati. Samo po broju ljudi koji su večeras prisustvovali, predstavnici medija, političkih stranaka, javne ličnosti, sve je jasno koliko je on u principu, kakav temperament i kakvu snagu ima. Ali mislim najgore ne raditi ništa, jer ovo je nečinjenje, isto činjenje, znači raditi protiv nečega. Prema tome ovo je poziv svim ljudima dobre volje da se uključe tamo gde mogu i koliko mogu. Mislim da je Plavšićeva akcija Veliko srce sigurno najuspešnija ikad i najznačajnija humanitarna akcija. Ona ne samo da je uradila možda najvažniju stvar kad su u pitanju osobe sa hendikepom, nego je promenila sam način pristupa medijskog humanitarnim akcijama, što je jako važno. Ovo je prva akcija koja liči na svetske humanitarne akcije, koja je pokazala da humanost ne mora biti prezentovana dosadno, stavljena negde s kraja, tako da je ovo veliki ne samo humanitarni, da kažem, podvig, nego i dramaturško, rediteljsko, marketinški, stvarno moje sve čestitke, obišla sam celi svet, a ovo je prva akcija koja ima svetski karakter. Izdavačka kuća Alnari od samog početka podržava akciju Veliko srce. U kojoj meri? Zaista nam je drago što ste nas uključili u ovu akciju. Čovjek zaista čitajući knjige proživi mnogo života, doživi mnogo iskustva, otputuje na mesta na koje nikad možda ne bi otputovao i nadam se da smo ovim putem, eto, na jedan skroman način pružili svima mogućnost da, eto, prožive takve stvari. Nadam se da ćemo i dalje učestvovati u ovome, zaista velika čast i veliko zadovoljstvo preneti bar malo sreće, usrećiti bar malo ljudi koji, eto, možda nisu imali toliko sreće u životu. Koliko mediji mogu da utiču u humanitarnim akcijama? Pa mnogo, evo i mi ovde koji smo dobili ovo lepo priznanje da smo humani smo dokaz toga. Naravno, ljudi ne saznaju kome treba pomoć dok mi mediji ne objavimo, ili pisani mediji ili na televizijama. Šta mislite o akciji Veliko srce? Akcija Veliko srce, Ivan ima preveliko srce. Ivan je duša jednog čoveka, čovek koji ima toliko optimizma i koji svima dama daje nadu da se izborimo sa svojim malim problemima, kad on uspeva da se izbori sa svojim velikim problemom. Lepo večeras rekao da je on u stvari na nogama i jeste, za mene Ivan na nogama. Dobijamo možda malo priznanja koliko radimo mi kao novinari i svako priznanje nam stvarno nikad nijedna odmetna. Pa mi smo ipak onaj servis koji može jedini da ljudima približi te teme, znate, da ispriča priču, pravu ljudsku onu priču i da onda negde učini sve to bližim, jer samo tako u stvari može da se pomogne. Uvek je to pomoć konkretnom ljudskom biću. Ovo je jedna divna akcija, kao i svaka humanitarna i humana akcija. Ja kroz svoje tekstove pokušavam da kažem nešto o humanosti, o saosećanju, o ljudskosti, o čovečnosti. I jako mi je drago što se ovo ovde dešava. Obzirom sam i ja akter te
prelepe akcije. Mislim da je apsolutno uspela pod jedan. Čuli smo to večeras. Mislim da je bila neophodna da se oglase ljudi, da dignu glas protiv nasilja u porodici, protiv nečega što kod nas i nije bilo uobičajeno ili pak možda nismo pričali o tome. Ekipa Emisije o zdravom telu podržava sve akcije koje imaju humanitarni karakter i sami imamo akcije koje se zovu Dajmo šansu životu, koje pre svega deluju preventivno, u smislu da koliko toliko našim stalnim spotovima i upozorenjima navedemo ljude da obrate pažnju na svoje zdravlje i na saobraćaj nesreće, na ljude koji su sa invaliditetom, da im pomažu na bilo koji način i naravno u skladu sa tim pomažemo i ovakve akcije. Human biti, to je zadatak svakog čoveka. I ja moram da se zahvalim mom drugu Plavšiću, mom kolegi, što nam je dao lekciju iz humanizma, ne samo lekciju iz humanizma, nego što nam je dao lekciju kako se živi, što nam je pokazao da čovek iz kolica može da vlada svima nama, koji može da radi šta god želi, a uvek radi ono što je plemenito, to se vidi. On je pokazao da su svi ljudi koji imaju dve noge, dve ruke, mozak, da mogu da čuju, da vide, da govore, izuzetne budale ako su u depresiji. Mislim da je depresija izraz viška slobodnog vremena. Znate, kad neko kaže imam problem, ja se zapanjim. Nije to problem, to je izazov. Sad kod Plavšića vidimo da je reč o izazovima koji on polako, onako lepršavo, energično prevazilazi, radi na njima, ostvaruje ono što je vredno, promoviše zaista i povezuje ljude. Mislim, ovaj skup ovde napraviti, to je velika stvar, molim vas. Mislim, da su bili ambasadori i Ujedinjene nacije i sve moguće medijske kuće, svaka mu čast. Vi ste zaslužni za večerašnje priznanje. Mi smo se potrudili da uradimo najbolje što možemo. Na osnovu jednog malo dužeg telefonskog razgovora nastala je ovo priznanje koje je ova skulptura. Mislimo da će svako ko je to dobio da se ponosi. Jer jednostavno to je komad koji može u svakoj galeriji da stoji na jednom vrlo, vrlo istaknutom mestu. Nakon svečane dodele, većina zvanica krenula je na romantično putovanje vozom Romantika u Sremske Karlovce, zahvaljujući prijateljima iz Srpske železnice i opštini Karlovac. Naravno, u vozu je atmosfera bila vesela i opuštena. Ipak na tvom lepom licu još vladat će smeh. Isplovit će svi tvoji dosanjani sni i više nisam umoran i život nije sumoran. Kad ljubav život odredi, u susret idem pobedi. I više nisam umoran i život nije sumoran. Kad ljubav život odredi, anđele moj, hvala ti. Da sa mnom usred zime osjetiš letan dan, tebe nikad niko neće voleti ko ja. Ipak na tvom lepom licu još vladat će smeh. Dame i gospodo, želim da vas sve pozdravim u ime Skupštine opštine Sremski Karlovci i da vam želim dobrodošlicu u naše Karlovce. Žao mi je što je vreme kako je, pa niste mogli da se malo bolje upoznate sa onim što Karlovci imaju i mogu da pokažu, ali zato je tu naša Milena koja će vas u jednom kratkom izlaganju upoznati sa onim što Karlovci imaju, sa onim kulturno-istorijskim
istorijskim nasleđem, sa ciljem da dođete ponovo u Sremske Karlovce u nekim drugim prilikama. Ja mislim da će ovo biti hit, šta ne kažete? Kad leto dođe, nećeš biti tu, a uspomene same na miru.
tvoj u hladnim noćima, tvoji dodiri meni znače sve. Godine će proći, ali moja ljubav ne. Tvoji dodiri meni znače sve. Godine će proći, ali moja ljubav ne. Padaće i na te misli uvek vraćaće, a mojom dušom vlada jedna nada. Možda si moja kao nekada. Bez tebe jedina izgubljena snada, tražim dodir tvoj u hladnim noćima. Tvoji dodiri meni znače sve. Godine će proći, ali moja ljubav ne. Tvoji dodiri meni znače sve. Godine će proći, ali moja ljubav ne. Veliki broj prijatelja, sponzora i donatora pomogli su da ova akcija bude vrhunski organizovana. Stoga se ekipa emisije Put humanizma i akcije Veliko srce zahvaljuje svima koji su dokazali da humanizam, plemenitost i dobrota, kao i ljubav, uvek pobeđuju. Ne mogu ti dušo pokloniti ovaj ples, i zbog toga znaj znam dobro priču o tome kako vreme leči rane sve. U mome slučaju ja sreću merim samo danima kad vidim te. Život je lep kada si tu, kada ti blista u oku sjaj. Život je lep kada si tu, i kad je oktobar i kad je maj. Ponekad gledam veliku reku po kojoj plove sudbine sve. I ona tvoja i ova moja, da li će nekad sresti se. Život je lep kada si tu, kada ti blista u oku sjaj. Život je lep kada si tu, i kad je oktobar i kad je maj. Ne treba meni rajska ptica duginih boja, ni da sam car. Moj kompas samo tebe traži, sve ostalo je sporedna stvar. Život je lep kada si tu, kada ti blista u oku sjaj. Život je lep kada si tu, i kad je oktobar i kad je maj. Znam dobro priču o tome kako vreme leči
rane sve. U mome slučaju ja sreću merim samo danima kad vidim te. Život je lep kada si tu, kada ti blista u oku sjaj. Život je lep kada si tu, i kad je oktobar i kad je maj. I kad je oktobar i kad je maj. I kad je oktobar i kad je maj. Moj kompas samo tebe traži. Sve ostalo je sporedna stvar. Ne mogu ti dušo pokloniti ovaj ples, i zbog toga znaj da žalim više nego ti. Ipak na tvom lepom licu još vladat će smeh. Isplovit će svi tvoji dosanjani sni, i više nisam umoran, i život nije sumoran. Kad ljubav život odredi, u susret idem pobedi. I više nisam umoran, i život nije sumoran. Kad ljubav život odredi, anđele moj, hvala ti. Stigne na žurku najbolje. O ne, zaboravio sam tvoj kostim. Opet. Aleksandar Leopard sa krznom od čokolade. Mama će nas pojesti obojicu. Teško da može da proguta ove šare. Evo novi Bonux Feri Active sa plusom za snagu guta fleke brže nego Leopard. Novo Bonux Feri Active Plus kolekcija proizvoda. Skida masne fleke, a sada ima i plus za moć čišćenja tvrdokornih fleka. Leoparde, gde su ti one ukusne šare? Osjećam te jako duboko, osjećam toliko da je greh. PGP RTS predstavlja grupu Dejan i Lirika. Osjećam te tako duboko, osjećam tvoj miris, dodir tvoj, rođena da drugom budem. Album u prodaji. Popka, es popka. Biztos, hogy nem sapka. Well, dear friends. Drugi. So, well, applause to that guy.
can go, gentlemen.